Izložba Vreme 244 minuta 33 sekunde Iva Lab, koja je ovde postavljena u Kulturnom centru Beograda i u Likovnoj galeriji i u galeriji Podrum, zapravo objedinjuje radove domaćih i inostranih umetnika, ukupno 14 radova u formatu videa ili u filmskom formatu, koji na određeni način preispituju i sam pojam vremena, ali i umetnika koji su na određeni način povezani sa samim programom Iva Lab. Program Iva Lab je zapravo mini rezidencijalni program koji se održava svake godine u Požegi u avgustu mesecu, zapravo od 2016. godine, uz podršku Ministarstva kulture i informisanja. Film Art, uporedo sa kampom Interakcija i masterklasom Interdoc, organizuje i program Intervideo Akcija, koji je namenjen vizualnim umetnicima iz Srbije i koji tada u toj atmosferi koja u Požegi u nekih 18 dana okuplja veliki broj mladih filmadžija, što studenata filmskih akademija, što filmskih profesionalaca. U okviru ovog programa Iva Lab zapravo gostuju i po dva umetnika, vizualna umetnika iz Srbije, koji ili se isključivo izražavaju kroz video umetnost ili požele da eksperimentišu i probaju da rade sa video formatom. Negde nošeni onom idejom onih video radionica iz 70. godina, kada su umetnici iz Jugoslavije odlazili na različite radionice, kao što je bio Trigon ili kao što je bio Motovun ili neke druge, gde su zapravo producirali svoje radove. Tako smo poželjeli da se zapravo iskreira jedan program koji će na neki način omogućiti tu videoprodukciju. I sam taj nastavak Lab zapravo znači da je to jedna otvorena platforma koja je vrlo otvorena za eksperiment. Nikada te saradnje nisu potpuno identične. Nikada nastanak videa nije strogo određen kao što je određen nastanak filma. To sve zavisi od samog pojedinca, od samog umetnika, da li on želi sam da učestvuje u produkciji svog rada, ali da ipak u tom okruženju razmenjuje iskustva, informacije, kontakte, ili da prisustvuje samom programu masterklasa, ili neki od umetnika zapravo uključuju i same filmadžije, odnosno učesnike interakcije Interdoc. Predstavljeni radovi osam umetnika koji su bili u prethodna četiri saziva, to su Dragana Žarevac, Anica Vučetić, Mirjana Bobastojadinović, Miloš Tomić, Slobodan Stošić, Mija Ćuk, Ivan Petrović i Dejan Klement. Pored njih tu se nalazi i nekoliko umetnika i njihovih radova koji dolaze upravo iz tog sveta filma. I to su uglavnom inostrani umetnici, to jest filmski radnici, kao što su Efim Graboj, izraelski reditelj, i Cecilia Sandoval, argentinska direktorka fotografije, koji su se predstavili svojim zajedničkim radom, kao što je Ran Beiruti, bivša učesnica Interakcije, čiji smo dokumentarni film ovde predstavili, Joana Turkan, vizualna umetnica i direktorka fotografije iz Rumunije, jedan dvojac iz Rumunije koga čine dve kostimografkinje, a nosi naziv Retro Future. Tu je takođe i rad Vladimira Tomića, reditelja i vizualnog umetnika koji poreklom iz Sarajeva, ali već duže niz godina živi i radi u Danskoj, koji nije učestvovao ni na jednom od ovih programa, ali učestvovao u pratećem programu Interscreen, gde je bio prikazan njegov film Flotel Evropa, i on se na ovoj izložbi predstavlja takođe sa svojim radom Time We Lost. Tu je naravno i rad mladog umetnika Miloša Bojovića, koji je zapravo iz Požege, koji je član tima Interakcije i koji je bio uključen u program Iva Lab kao lokalni vodič i izvršni producent, koji je takođe student master studija u Češkoj na programu Photography and Time-Based Media.
Izložba nosi naziv Vreme 244 minuta i 33 sekunde i zapravo to je tačno zbir vremena svih ovih radova koji se na izložbi nalaze, što su video radovi, video eseji, video instalacije, videoterapi projekti, filmovi. Ukupno vreme koje je neophodno da bi se oni pogledali jeste upravo to, nešto više od 4 sata čak. Na samom početku, kada se zapravo ova izložba pripremala i negde koncipirala i kada smo znali sa čim i sa kojom produkcijom raspolažemo, postojalo je to pitanje ko će to zapravo da gleda i ko će odvojiti 4 sata da vidi ove radove. I nekako se neprestano nametao taj pojam vremena. Pojam vremena je ovde nekako problematizovan i iz više uglova. Najpre kao jedan od elemenata koji povezuje dva medija, kao što su film i video. I sam video se na neki način uz performans, uz happening i neke druge auditivne forme u tom korpusu vizualnih umetnosti izdvaja po tom trajanju i po toj temporalnosti i po tome što je prosto uvremenjen u tom sektoru vizualnih umetnosti. Film je ono što beleži pokretnu sliku i ima svoje trajanje. Sam naziv jeste na neki način i omaž Johnu Cageu i njegovom čuvenom delu iz 1952. godine, 4.33, ali isto tako i uopšte fluksusovcima i svim onim idejama koje su iz 50-ih, 60-ih godina zapravo uvele tu temporalnost u vizualnu umetnost. Naravno da je veliki uticaj na video umetnost ostavio i avangardni film i ono što je nastajalo 20-ih, 30-ih, pa i 40-ih godina i sam medij i televizije, ali negde se ipak zaključuje da je elektronska muzika, eksperimentalna muzika i ta elektronska muzika kroz elektronske medije koji su proizveli i VHS tehnologiju upravo uticala na uvođenje vremena u vizualnu umetnost. S druge strane, vreme je tretirano i problematizovano kao fenomen od strane umetnika, što naravno nije ništa novo. Problematizacija vremena je vrlo česta u umetničkim radovima i to se dešava vekovima unazad. I često se to dešava i kroz neke lične narative. Ovde se problematizuju različiti društveni, sociološki, kulturološki fenomeni. Neki radovi govore o radu, o klasi, o politici, o ratovima, o krizama. Neki govore o zapravo vrlo introspektivno o prolaznosti, o efemernosti, dok neki govore i o ljubavi, o odrastanju ili tretiraju vreme na različit način. To je jedan kratak film od 10-12 minuta. Šesti deo takozvanih muzikalnih dnevnika, kratkih dnevničkih filmova koje prate odrastanje mog sina i naš odnos kroz muziku vrlo široko shvaćeno. Moj rad u suštini nastaje nekako u više faza. Na samoj, tokom same rezidencije, ta polazna ideja je bila da od restlova sve tri filmske ekipe, njihovih odbačenih filmskih zapisa, napravim neku vrstu hibridnog filma sačinjenog iz više celina. E sad, kako to ide sa filmskim ekipama, u principu malo je ostalo materijala, neki su obrisali i tako dalje, da bi mi na kraju samo jedna ekipa poslala jedan snimak koji je bio naslovljen Kupine noću, Blackberries in the Night, a to je bilo naravno neupotrebljivo za jedan ceo video rad, ali je taj naslov meni bio veoma zanimljiv, tako da je rad tog inicijalnog ideje ostao samo naziv, a drugi rad zapravo nastaje mojim povratkom u Požegu posle godinu dana i 6 meseci, u isti hotel, u istu hotelsku sobu, da rekreiram na neki način tu vrstu iskustva, naravno potpuno nemoguće,
U jednom sasvim drugačijem aranžmanu, u pitanju je mesec novembar, decembar, sneg je, nema drugih ljudi i to postaje neka vrsta introspektivnog putovanja. Sam rad zapravo govori o nemogućnosti da se rad napravi, o tranziciji iz jednog mesta u drugo, o svakodnevnici i svakodnevnim pojavama, oslanjajući se pomalo i na književnost, recimo Morisa Blanchoa, koji zapisuje da zapravo svakodnevnica je ono što nikada ne vidimo prvi put, već uvek iznova. Tako da na neki način u tom radu pojavljuju se veoma obične stvari, neke vinjete iz hotela, iz voza i samog gradića, koje ja nekako mikroskopski, onako prustovski mikroskopski posmatram, a projekcija je u dve male sveske, upravo zato što mene s jedne druge strane u tehničkom smislu zanima i sama taktilnost videorada i da li je to uopšte moguće. Naravno, sve to je prikazano uz jednu malu knjižicu u kojoj su moji zapisi tokom boravka. Ja sam u stvari 2016. uradila rad koji se zvao Slatka prolaznost. I to je počelo tako što sam zamolila Bosilčića, onog čuvenog koji pravi rapuk u Savamali, da mi napravi jednu ploču šećernog stakla. I onda je to instalirano kod mene na terasi, postavljena je kamera i to se zapravo raspadalo tokom 16 dana i uživo je bilo na YouTube-u, dok mislim od toga u stvari nije ostalo ništa, potpuno se otopilo. I kako je zapravo ovo sada vraćanje u vremenu i preispitivanje ideje vremena i tako dalje, to mi je nekako bio zapravo rad koji je bio najbliži ideji vremena i prolaznosti, samo što je sada rad dopunjen i rekontekstualizovan, jer je tokom karantina zapravo sam se ja vratila na tu istu tačku gde se nalazila ta instalacija sa kamerom i tu sam improvizovala od nekih starih stvari koje sam našla u ostavi, klupicu, stočić, biljkice i napravila sebi neku malu bašticu na terasi da bi tokom policijskog vremena, policijskih satova mogla da budem napred. Sam izložila 2008. Dakle, postoji jedna ponuda i potražnja. Mislila sam, ako budem bežala, da ću umaći, da me ipak neće stići, da ću u tom bežanju uspeti da dođem do sebe, da otkrijem ko sam. I kada sam došla do prekretnice, pomislila sam, to je to, od sada ne moram da bežim, sada ću da putujem. Rad je započet u Požegi, inspirisan Požegom, odnosno samim putovanjem vozom od Beograda do Požege, koji sam veoma namerno u stvari poduhvatila. Kada sam stigla u Požegu, onda sam istražila i muzej uskih pruga koji se nalazi u samoj Požegi, koji je veoma specifičan i deo je muzeja železnice, veoma zvaničnog muzeja. Ono što sam u stvari ja uradila jeste da sam radila veliku količinu fotografija koje su pratile kako sam boravak u vozu, tako i sve ono što sam našla na železničkoj stanici, posebno u Požegi, ali i u Beogradu, dok je zapravo stara železnička stanica još uvek stajala na mestu gde je tradicionalno i bila, ali i u tom muzeju uskih pruga. Rad je nastao od zapravo sekvenciji
tih fotografija, s tim što nisam želela da simulišem pokret, dakle da simulišem pokretnu sliku, već sam htela da pratim upravo tu segmentarnost svakog trenutka koji se nižu jedan za drugim, ali koji se zapravo najčešće uopšte ne dodiruju ili ne preklapaju u nekom mom viđenju. Konkretno rad transformacije koji je izložen na izložbi je proizvod radionice čija je tema bila odnos slike i zvuka u filmu. Držao je nemački reditelj uglavnom eksperimentalnog filma Telemach Wissinger i ponudio je svoj film kao nemi film gdje su učesnici radionice bili zaduženi da iskomponuju zvuk i da na taj način naprave neku vrstu prevoda filma. Također, film koji je Telemach režirao je neka vrsta omaža filmu Kiša Jorisa Ivensa sa početka 20. veka, dakle holandskog reditelja, tako da moj rad ispada neki treći korak transformacije, odnosno neka vrsta poveznice onoga što je stvarano na početku 20. veka i onoga što je stvarano na početku 21. veka. Ja sam se, dakle, bavio zvukom i htio sam da, budući da rad pokazuje, dakle, prirodu i prirodne pojave, oblake, vodu, kišu, ja sam htio napravim neku vrstu kontrasta, pravio sam kontaktne mikrofone i snimao sam, recimo, pokretne stepenice sa zadnje strane, snimao sam šine posle prolaska voza, snimao sam neke limene površine, dakle nešto što je produkt ljudskog delovanja, a ne prirode. I na taj način sam htio da napravim neku vrstu, dakle, kontrasta i odnosa prema tom radu, prema filmu. Radio Ane Turkan, Body of Work, je nastao upravo u vreme korone. Ona je zajedno sa dvojcem Retro Future u nekakvim planovima pre pandemije i pre izolacije trebalo da na ovoj izložbi izloži jedan zajednički rad sa njima koji, nažalost, nije mogao biti pokazan zbog nemogućnosti transporta i njihovog dolaska i postavljanja rada ovde. Tako da su i Joana Turkan i Retro Future kolektiv uključeni sa radovima koji su baš nastali tokom izolacije. Rad Body of Work bavi se upravo položajem umetnika i radnika kao onim vrlo osetljivim, fragilnim kategorijama društva koje na neki način možda prvo osete neke posledice nekih globalnih kriza, društvenih promena, kao što se to desilo i tokom ove pandemije. Rad kolektiva Retro Future, to jest dve kostimografkinje Anke Miron i Sonje Konstantinescu, je nastao također tokom karantina i on zapravo predstavlja jednu stop motion video strukturu, jedan postavljeni sto gde one same sebe snimaju i zapravo na ovom stolu, kako i one same kažu, mi možemo videti sve elemente, ne samo sto sa koga se neko služi, već elemente zemlje, vode, vatre, vazduha. I one su se zapravo snimale za tim stolom, sedeći za njim, znajući da u tim trenucima za takvim sličnim stolovima sede i drugi ljudi. I čine iste stvari, čekaju da neki trenutak prođe, čekaju da se nešto drugo desi. I to je kao sedenje sa samim sobom, odnosno sedenje u jednom introspektivnom kolektivu. Moj rad je u stvari
To je više dokumentarni film nego što bi mogao da se nazove, da je u tom aspektu video umetnosti. I on je neka vrsta sinematične dokumentacije. Dakle, to je neka vrsta tog direktnog filma, neka vrsta putopisnog dokumenta koji je nastajao u periodu dok sam ja tražio motive za fotografisanje serije Soj svet. I zapravo taj film prati moje kretanje kroz situacije u okolini Požege, u selima i u ruralnim predelima u okolini Požege u toku nastajanja serije fotografija Soj svet. Mislim, sad samo da pojasnim da sam ja, beležići taj filmski materijal, usput pravio i fotografije. Međutim, te fotografije nisu ušle u sastav filma. One su ostale kao jedna posebna forma, da kažem, kroz koju se izražavam. U tom smislu, film je neka vrsta ekskursa u mojoj praksi. To je negde na planu kao kad profesionalac želi da bude u nečemu amater, pa je onda tu slobodan da pravi greške. Ovako, a meni je negde umetnost dobar prostor za pravljenje grešaka, zato što je nedoživljan kao utilitarnu društvenu delatnost. Rad Efima Graboja i Cecilije Sandoval nosi naziv Filmska prepiska i predstavljen je u galeriji u formi jednog videa koji zapravo predstavlja sinhronizaciju dve kamere. Njihove dve kamere koje jedno drugo snimaju na obali ili na samoj reci Skrapež u Požegi tokom boravka na filmskom kampu gde su se oni sreli i beleži zapravo trenutak zaljubljivanja. I tu je naravno zanimljivo posmatrati taj, da kažem, pokret kamere i donekle i taj filmski jezik dvoje autora koji beleže taj trenutak. A drugi deo rada nalazi se zapravo pod 6 QR kodova i to su 6 videopisama koje su oni jedno drugom slali kada su se razdvojili u Argentinu i u Izrael. Я хочу интимности, и для этого мне нужно приоткрыть дверь, убрать стоп и просто делать, что я хочу, и получить от этого удовольствие. Ono što je zanimljivo, oboje od ovih autora dolaze upravo iz filmske industrije i nisu do sada izlagali na izložbama u galerijskim prostorima, ali oboje su zaljubljenici u to beleženje sopstvenog života. Oboje su posvećeni toj, da kažemo, tehnici videoterapije projekata i upravo ova videopisma govore o tom nekakvom introspektivnom pogledu na sopstveni život, na sopstveno vreme i na sopstveno okruženje. Suprantu, kad tau dabar gali būti sunku, bet viskas bus gerai. Wusstest du, dass es in unserer Galaxie der Milchstraße mehr Sterne gibt als Sandkörner auf der Erde? Ich bin froh, dass wir auf dem gleichen Sandkorn leben. Bele? Agar aapko lagta hai ki aapka koi dost mushkil mein hai, to khudara unki jaake madad kariye aur unko akela na chhodiye. Не загоняйся, всё будет хорошо. Sve je okej. Čuvam te.
Na ovoj izložbi nalazi se rad Ran Bejruti, bolje reći jedan dokumentarni film koji nosi naziv Nudar. Inače, Rand je bivša učesnica kampa Interakcija, ali ovaj njen rad je nastao nezavisno i od kampa i od programa Iva Lab i uključen je u ovu izložbu iz razloga što na neki način pokazuje upravo tu disperziju medija i tu pomešanost različitih struktura kada je u pitanju film i video. Setimo se da je recimo Walter Benjamin rekao da je film pomogao ljudima da vide jedni druge, da kolektivno posmatraju jedni druge, dok su drugi teoretičari kasnije govorili da je video pomogao umetnicima da vide sami sebe. Čak se video naziva narcisoidnim i samorefleksivnim medijem. Ovaj film Nudar Ran Bejruti upravo pokazuje koliko se jedna i druga forma približila. To je jedan dokumentarni film koji govori o, koji je zapravo portret jedne Sirijke, migrantkinje koja dolazi u Nemačku i tamo se školuje da bude doktorka, ali negde na pola filma kamera se okreće prema samoj rediteljki i film se nastavlja dalje u formi dijaloga. Tako da se zapravo struktura dokumentarnog filma negde spontano otvara i okreće kamera u drugom pravcu ka samoj rediteljki, što je na neki način bilo zanimljivo jer to nije karakteristično za samu filmsku strukturu. طب بس ايش اكثر حدث انت بتعتبري صار معك من لما وصلتي؟ اهم شيء صار معي تصريح عمل. في شيء ثاني مش معتبريته حدث؟ عن جد رد هاد مرة ثانية ورجينا لما وصلتي هون بما انك كنتي وحدة لحالك مش متجوزة عائلتك مش معك حسيتي انه في ناس حاربوكي او ما دعموكي؟ لا الناس كانت تستغرب من وجودي هيك لحالي بنت اللي كانوا يستغربوا كانوا ألمان او عرب؟ الاثنين Rad koji se zove Pozicije, koji nije nikako umetničko delo, već jedna vežba dokumentarno-fiktivnog narativa koji prati dve slike koje se međusobno smenjuju i nadopunjuju i oduzimaju. To je sve nagovešte nekog događaja koji će možda da se desi, ali to uopšte nije rečeno niti prikazano zato što je ostavljeno na nekom nivou banalnosti. Ispred porodice prisutnima će se obratiti gospođa Toni Jasmin. Teško je govoriti o vlastitoj majici na njenoj sahrani. Teško je saznanje da je više nikada nećemo vidjeti, poljubiti, osjetiti samo njen miris. Govorim u ime moga oca, mog brata, u ime njenih unuka i u moje ime. U pesmi Pohvala vatre Branko Miljković kaže: uzmite šaku svežeg pepela ili bilo čega što je prošlo i vidjet ćete da je to još uvek vatra ili da to može biti. Tinjenje onoga što je preostalo posle destrukcije obećava razbuktavanje novog ognja kao mogućeg razrešenja radikalnom promenom. Ono što je meni važno u mediju videa je uticaj koji pokretne slike u prostoru imaju na posmatrača i njihova komunikacija sa publikom. Hteo ne hteo, posmatrač u zamračenom prostoru galerije biva uvučen u predstavu u kojoj je on glavni akter i krećući se između pokretnih slika on ima mogućnost da na date slike projektuje sobstvene individualne sadržaje. U mojim radovima vreme je u funkciji pokretne slike. Slika se kreće i to daje utisak protoka vremena, ali ta slika je najčešće usporena, kratkog trajanja, bez narativa, u lupu. I u tom beskonačnom ponavljanju posmatrač ima slobodu da je konzumira koliko dugo želi. I to je vreme kada je posmatrač koncentrisan na sadašnji trenutak. Vreme je inače rastegljiva kategorija, to je naš subjektivni doživljaj uslovljen prostorom i brzinom kojom se krećemo.
ono je abstraktno, postoje merači njegovog protoka, ali objektivno ne postoje ni prošlo ni buduće vreme, već samo naša prisjećanja prošlog i zamišljenja budućeg.